Asmin Dudžić nedavno je gostovao u emisiji Pitanje novinara, gde je izneo svoju stranu priče iz života sa Aneli Ahmić. Publika je napokon imala priliku da čuje sve detalje iz njegovih usta, a i njegova devojka Stanija Dobrović također dala svoj sud kada je sinoć gostovala u Eliti, zbog čega je Asmin imao potrebu da se oglasi na društvenim mrežama. Nemam ja šta da pričam sa osobom koja je sve najgore o meni slagala. Od dana kada je rekla da sam gej, ona je za mene mrtvo puvalo. Ako želi Nori dobro, neka se obrati svoje mami i sestri u kameru i kaže kad god Asmin želi uzeti Noru i da se ide sa njim, gde god poželi kao ćerka sa ocem, istog momenta će biti najbolji tata Nori. Sve ostalo ide preko suda kada izađe ako neće tako. Hvala i ugodan dan vam želim, napisao je Asmin, a onda dodao još jednu objavu povodom Stanijinog gostovanja. Treba da shvatite da Stanija kada ide da gostuje u bilo kakvu emisiju, ona može da priča vezano za nas i svoj život. Sve što ona izjavi vezano za moju prošlost i moj odnos, pre to su sve moje reči koje je Stanija čula od mene. Nije ni bitno kakav sam ja bio u odnosu pre Stanije. Mi živimo za budućnost, a prošlost ne zanima ni vas, ni nas, a pogotovo naš privatni život je samo naš. Zajedno smo, volimo se, sve ostalo ne treba nikoga da zanima, poručuje Dudžić putem svog profila na društvenoj mreži Instagrama.